Pa znaš šta se desilo? OpenAI je kada je trenirao ChatGPT, u stvari je sve bilo na engleskom. Oni ne znaju, to su javno priznali, ne znaju kako se on naučio srpski i ostale jezike. Ja stvarno ne razumem zašto ljudi dalje prate ovu lobanju. Petar Vasić. Je 180.000 ljudi prati Petra Vasića, zašto? Ništa, ajde da vidimo šta je još inteligentno Petar imao da podeli s nama, da se možda i mi unapredimo kao ljudi, kao biznismeni, kao nešto treće, nemam pojma, ajde. Život je fucking dobar, meni je život do jaje. Ja se probudim, kancelarija, delim život sa vama, radim ono što volim. I lupam nekontrolisane gluposti koje nikome ne pomažu ni za šta nikad. Čekaj, zar Petar Vasić nije veše isti onaj lik koji je pričao kad se pojavio Mid Journey, ChatGPT, programeri ćao, dizajneri ćao, ono, svi ćete ostati bez posla, bla bla bla. To bi je možda i najveći pet piv ikad. Kad neko ko ništa ne ume sam da napravi priča tehnički podgovornim ljudima da će da oni ostanu bez posla. Idemo, pola čovjek, pola AI. Kad nije zaljubljen u AI, razume se i u bukvalno sve ostalo u životu. Thanks for tuning in to Yuppie Wednesdays with your host Snazoid. Join us next time for more rants and opinions none of you asked for. Sponsored by Nobody. Previously on Yuppie Wednesdays. To su javno priznali, ne znaju kako se on naučio srpski i ostale jezike. Dakle, u prošloj epizodi smo naučili da ni pod razom ne smete reći ništa loše o srpskim internet marketing guruima, jer će vam onda njihovi fanovi objasniti da ste klasičan slepac i neostvareni jadnik kojeg treba prebiti i koji samo želi da skrene pažnju na sebe pljujući ostvarene ljude. Koji valjda postanu ostvareni tako što lupetaju ili svesno možda lažu svoje pratioce o temama u koje se uopšte ne razumiju. Ali, šta ćeš? Dobrodošli u Yuppie Wednesdays. Čovjek nije dobio posao jer ne prati Istoka Pavlović. Lele, čekaj prijatelju, pa ja tebe ne pratim. Stani. Dobro, ajde, krenemo sad. Djevojka sad zarađuje 7.000 evra mesečno, zahvaljujući video koje sve napravio za 5 minuta u ovom kafiću. Odem u stan, stavim to na moj tuš, snimim nekoliko snimaka koje će me poslužati za reklamu, vratim se ovde, izmontiram taj video za 5 minuta, dodam voiceover, dodam titlove, dodam... Da. E viš, problem u ovome je što lakoverni ljudi ovo vide i onda što oni čuju je, e pa ja ću tako da uzmem laptop, odem do kafića, evo, tu da kliknem, malo nešto tamo napišem i onda op maco, sedam soma. Druga radio marketing za neke čajeve za mršave, tu iz Novog Beograda. I sad, naravno, znam šta ću ti reći. Da, imam ortaka koji je napravio reklamu, imam drugaricu koja zarađuje 7000 evra jer sam ju ja napravio reklamu u ovom kafiću. Imam uspešan biznis zasnovan na digitalnom marketingu jer je moja ciljna grupa zasnovana na IQ 74. Imam kozu koja slika kao Picasso jer sam je naučio preko aplikacije koju smo napravili. Ja sam Istok Pavlović. Jedan od najjačih stvari što se tiče Istoka koji sam ikad vidio je Istok je isti onaj lik koji je svojevremeno sa komercijalnom bankom pravio tutorial kako prodavati, to jest kako kupovati na netu, kako koristiti kartice na netu. Tipa. I onda je ubrzo posle toga na grupi PayPal Srbije ili WordPress Srbije pitao za pomoć kako da mu se vrate pare jer mu je neko skinuo soma i po dolara sa kartici i on nema pojma kako da vrati te pare. E, i to je lik koji mene treba da uči ili bilo koga kako se kupuje na internetu, a ovamo ti neko skida pare sa kartice, ti nemaš pojma kako. Znači, to je prosto neverovatno. Dobro, ajmo dalje. Napravili smo prvi domaći AI. Veštačka inteligencija koja vam piše razne stvari na našem jeziku. Može da piše opise proizvoda, Facebook reklama. Da, napravili smo prvi domaći AI u prevodu, znači platili smo ChatGPT API i integrisali ga na naš sajt i da priča srpski. Jer da smo integrisali drugi jezik, onda ne bi bio prvi domaći AI, nego bi bio to što jeste ChatGPT. Možda je Istok naučio ChatGPT kako da priča srpski. Mislim, OpenAI firma sa 700 software inženjera i AI istraživača nema blagu predstavu kako je ChatGPT naučio srpski. Možda je Istok zapravo taj koji sve vreme stoji iza toga. E da, radi bolje nego ChatGPT. Sumnjam, zato što ne može da radi bolje od nečega što jeste. Onako, ja ne mogu da budem bolji editor od samog sebe. Ali ti zato možda budeš bolji prodavač magle od... Pa većine Balkana. Thanks for tuning in to another episode of Yuppie Wednesdays. This show is brought to you by Nobody. Znači, Istpi nije normalan. Dobro došli u Yuppie Wednesdays.
Jel sam lepo rekao da neću više da snimam video na ovu temu i gledaj šta ti meni radiš. Ajmo danas vrlo kratko, ali radi konteksta, kratki timeline događaja. Dakle, 15. novembar, mali Alek izbacuje TikTok u kome pravi palačinke. 27. novembar, Boki Tadić pravi TikTok profil i u svom prvom videu proziva pomenute palačinke i njihovog tvorca. 28. novembar, Istok izbacuje TikTok u kome zeza Bokija kako mu je TikTok bez veze jer na ovoj platformi niko nije ozbiljan, već sadržaj treba da bude zabavnog karaktera i kako je TikTok malog Aleka, što bi Peki V rekao, fucking dobar. 30. novembar, Nikola Jovanović iz agencije Plum Mark piše otvoreno pismo Istoku u kome između ostalog piše da svesno radi lične koristi i publiciteta daje legitimitet onima koji zloupotrebljavaju medije. Razni podaci o prosečnim platama u Srbiji i generalnoj demografskoj slici Srbije i postavlja pitanje da li je i to fenomenalno kao i predsjednik u TikTok. I nakon toga Zapad Petrović odgovara sljedeće. Čoveče, snimi Reels, tekstovi su pećinsko doba. Ko će to da čita? Uzmi snimi Reel. Tako ćeš imati mnogo veći rič, a ne u ovoj prevaziđenoj formi teksta. Crna slova na belom ekranu, ko to još čita? Zato sam i prestao da pišem blog. Uzmi snimi video. Pisanje tekstova je low effort content. I onda to ide u krug, najlakše je pisati tekstove itd. ChatGPT i bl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 
komentarišem ovu temu. I ne bih da ovaj sled događaja nije doveo do jednog klasičnog this you trenutka. Stoga danas treba postaviti upravo to pitanje. This you? Napravili smo prvi domaći AI, veštačku inteligenciju koja vam piše razne stvari na našem jeziku. Može da piše opise proizvoda, Facebook reklame, tekstove za sajt. Tekstovi su pećinsko doba. Ko će to da čita? Če ne u ovoj prevaziđenoj formi teksta? Crna slova na belom ekranu, ko to još čita? Blog postove. Zato sam i prestao da pišem blog. E sad, zašto bi neko u svojoj reklami za svoj alat pričao da mnogo dobro radi stvari za koje kasnije kaže da ih niko ne čita i niko ne prati, da su to samo crna slova na papiru? Ostavljam to pitanje vam. Ej da, Nikola, snimi Reels, čovječe. Peace. You know what's funny? He honestly thinks this is the last episode of Yuppie Wednesdays. Thanks for tuning in, folks. Da vidimo šta puštaju na radio. Da vidimo šta puštaju na radio. Eto. I posle meni dolaze pretplatnici godišnje licence za lizanje Istokovih jaja u formi njegovih fanova i meni pričaju da sam iskompleksirani provincijalac koji treba da se vrati na policu s koje je sišao ili tako nešto, zato što sam snimio video u kome sam insinuirao da je možda dotični klasična lobanja u džaku bugarskog spita. Eto. Pozdrav položitelju za ovu referencu, vrati nam se, brate, jako nam fališ. Ova formula za pravilnje hukova je toliko dobra da bi trebalo da bude ilegalna. Znaš šta bi isto trebalo da bude ilegalno? Da se ljudima daju totalno moronski savjeti koji nemaju veze s vezom. Ali eto tebe i evo nas. Dobrodošli u Yuppie Wednesdays. Prestani da bacaš pare na mikrofon, kao što sam to uradila ja. Sajt koji ću upravo da ti pokažem je bolji od mikrofona i besplatan je. Snimi svoj video u prirodi koliko god da je buka, a nakon toga idi na Google i ukucaj Adobe Podcast Enhancer. Jao bre sestro, pa ti ne umeš li da izgovoriš ime servisa, ti ćeš nekog nešto da savjetuješ. Adobe Podcast Enhancer. Zbog ove greške ste se smučili svojoj publici. Da li ste ikada videli ljude koji ovo radi? Okej, prvo, zašto pričaš tako? Nema teoretske šanse da to tvoj pravi glas. Nema šanse da ti stvarno ovako pričaš ljudima po ceo dan, svaki dan i teraš im profil na 1000% od svojih pravih mogućnosti. Možda je to greška zbog koje se neko smuči u publici, zato što priča ovim idiotskim, njaljavim glasom zbog koje mi se kičma krivi kad ga čujem, brate. Da li ste ikada videli ljude koji ovo rade? Ne zaboravi da klikneš na link u opisu mog profila da se prijaviš. Ne zaboravi da mi u DM pošalješ reč, tamo neku reč, kako bi znala da te zanima da kupiš moj program. Ostalo je još samo 5 mesta za moj presavršeni, ultra zanimljivi coaching, tako da te žuri da se prijaviš. Čekaj, da li ste ikad videli ljude koji ovo rade? Tvoje lice zvuči poznato, Ines. Aha, još 7 mesta za januar. Javi se u DM, pa da, znaš, video sam ljude koji to rade. Kod tebe na profilu.
Ajmo Ines, daj još neki savjet, da unapredimo svi profile za 1000%. Prestani da objavljaš svoj Reels na storiju. Kada sam samo ovo prestala da radim, bukvalno sam udvostručila preglede na svojim Reelsovima. Prestani da objavljaš svoj Reels na storiju, slobodno objavljajte Reels na storiju. Ovo nema apsolutno nikakve veze s realnošću. Odakle tebi ta informacija? Ja bih stvarno volio da znam odakle tebi ta informacija. Ako može link do te zvanične objave na zvaničnoj Instagram stranici, ja bih stvarno volio da vidim, a verujem i mnogi drugi. Čisto sumnjam da postoji, ali ajde. Veće preglede na storiju za 2, 5 ili čak 10 puta. Uradite ovo kada sljedeći put postavljate story i obećavam da će vam se pregledi dramatično povećati. Ok, nemojte da pratite ništa od toga, ovo su naravno savjeti koji veze s vezom nemaju, brate. Nemoj da radiš ništa. Znači, kada izbaciš story, nemoj da radiš ništa. Instagram fora koju 100% ne znaš. Da li si znala da sama sebi možeš da pošalješ poruku? Samo izabereš šta želiš, pronađeš sebe i to je to. Ovo je super stvar kada želiš nešto da sačuvaš. Ili samo odeš na save dugme. Dobro, čekaj. Znači, mislim da smo iz priloženog videli dovoljno da nas ubedi da Ines zna šta priča, zna šta radi i prosto kida ovaj social media game. Eksplodira profile levo-desno, ne može da stigne. 1000%, pregledi 2, 5, 10 puta. Ha, pa koliko ona te usluge može da naplaćuje i kako mi to, kako i mi da dođemo do toga? Reels Masters program od 6 nedelja, 1997 evra. 20 kompletno pripremljenih i izeditovanih Reelsova koji će podići posete tvom profilu 1000% više. E sad već više nije smešno, sad je samo došao na red bullshit. Sam misliš kao ovi tvoji koji imaju subtitles preko koji je vrlo očigledno stavljen u nekom online editoru ili tako nešto. Jer su veoma krš. 2000 evra baja moju. Dobro, ne mogu više. Ako budem morao da slušam ovaj glasić još 2 minuta, glava će stvarno da mi eksplodira 1000% kao neki njeni profili. E, ako nekome treba kvalitetan video edit, javite se nekome ko zapravo zna šta radi. I to je to. Mogu da vam obećam jedino kvalitetan edit i kvalitetan video snimak. A da li će profil vam skoči 2, 5 ili 10 puta ili 1000%, to ne može da vam obeća ni Sveti Petar, a kamoli i ova pacerka, ova pacička. Tako da, hvala na pažnji, vidimo se u sljedećoj epizodi. Biznis priče. Od malena je bilo tako, ja kad sam bio mali, kad sam imao 5 godina, kad druga deca crtaju na papiru kuće livade, ja sam crtao reklame. Dobre. Dobre, ja sam sa 3 godine sekao VHS kasete i lepio ih selotepom jedne s drugim. Ja sam pravio onaj mashup tako, Friend Kremenko i Ninja Kornjače. Znaš onaj Vanilla Ice gde repuje ima ona scena. E i to su moji neki prvi koraci sa videomontažom još, ono mad, razumeš. Brat crto reklame s 5 godina. Jo, šta je sljedeće? Gatara predvidjela tvoje Kevi da će njeno dete da pravi opasnu lovu iz kafića ostalim neukim Srbima. Znači, količina gluposti koja izađe iz tvojih usta po jedinici vremena je fascinantna. Elonatski bog marketinga, tačka za završena priča. On je napravio takav produkt. 2024. godina i dalje se oduševljavamo milijarderima. Ajde, dosta više s tim Elonom, kao da je, nemam pojma, Tony Stark u realnom životu. Pricing je pogodio tačno kako treba. Just watched Musk at one meeting of those early buyers, where he told them that the price had gone up on the cars that they'd already bought. There seemed to be a little bit of anger from some people in the room who felt that we'd kind of done a bait and switch. And I mean, that's sort of a little bit true that there was a bit of a bait and switch. I mean, it's that's kind of what happened. It was very tough. Yeah, you can see how baiting customers with one price and switching it for another might be considered a bait and switch. Jedini dobar marketinški potez za koji se slažem da Elon ima, to je da je ubedio sve vas da je on stvorio sve to. Elon Musk nije napravio ništa. PayPal nije napravio Elon Musk, Elon Musk je napravio X.com koji se kasnije spojio sa PayPalom u formi koju ga znamo danas. Tesla nije osnovao Elon Musk uopšte. Tako da skidam mu kapu za taj potez što je ubedio sve vas da je on sve to napravio. Dok su drugi ljudi pravili sve te stvari, jedina stvar za kojom se Elon mlatio je da stavi sebe kao foundera i da bude CEO svih tih kompanija. A drugi genijalan potez mu je da sprcaš 40 milijardi na jedan od najprepoznatljivijih brendova na planeti u formi Twittera i da prvo što uradiš s tim
je da mu promeniš ime u X. Tako da, i dalje ne kapiram i mislim da nikad neću da ukapiram ovo oduševljenje milijarderima i njihovim prepametnim potezima. Znaš, milijarder se postaja tako što si imao mnogo dobre marketinške poteze. Ali dobro. Hvala što ste slušali još jedno mišljenje koje niste tražili od strane ovog ubačenog elementa Petra Vasića i Istoka Pavlovića. Do sljedećeg puta na Instagramu i TikToku. Se negde ukaže prilika da radite u nekoj dobroj firmi, bez plate. Idite i radite bez plate. Prestanite da pričate ljudima da rade bez para koji vam je đavo, brate. Znači, kao da nije dovoljno teško ljudima da nađu posao koji ga traže mesecima pa ga nikad ne nađu, razumeš? Nego eto, idi radi 3 mjeseca bez para, brate. A drugo, evo ga, znači, kad ja pričam posla o privilegijama koje mnogi imate, a vi ne smatrate da ih imate, onda se desi ovo. A dok se ti tamo zajebavaš 3 mjeseca bez para, troškove će da ti plaća ko? Eto, opet smo na privilegije, razumijem. Ti imaš privilegiju da 3 mjeseca ne radiš ništa, jer postoji neko ko će to da izdrži, razumiješ? Postoji neko ko će to da plati, brate, mama, tata, ovaj, onaj. Eto, o tome pričam. Ali da se vratimo na pointu, prestanite da pričate ljudima da rade bez para koji vam je đavo, bre, aman, dosta. Diluješ za neki posao 10.000 eura, a vamo se braviš čišćenjem da je sat 9 eura. Ti ako hoćeš da se baviš poslovima od 100.000 eura, ne možeš da nastaviš da se baviš i ovim poslovima. Su oni preniska frekvencija za tvoj mozak i za ono što on treba da ima da bi mogao to da sprovede u delo. Ko je sad pao vibe, brate? Znači, jebote bog, sad sam već u ovom trenutku ubeđen da negde postoji neka proizvodna traka s koje ovakvi teletabisi se laze. Sada već svakodnevno. Majke mi, jebote, prošle godine kad je nama trebao video editor, nismo mogli da ga nađemo 3 jebena mjeseca, sad odjednom šta hoćeš, video editori na svakom koraku, social media stručnici koji nešto vam rade s profilima 1000-2000 poslova, biznismeni koji, ne znam, ništa ne rade, dostigli su 100.000 evra, više nisu ovde, razumeš, sad ne rade ništa, a do pre godinu dana su svi prodavali, ne znam, narukvice za po 200 kintu u kafići, niko nije htio da kupi. Znači... Doskoro su me najviše smarali Bosanci koji objašnjavaju šta je burek, ali sad više bi oni su onako već prošla priča. Za sve ove biznismene važi otprilike ista priča kao za rakiju dunje, brate. U smislu, čisto sumnjam da u Srbiji postoji toliko drveta dunje koliko rakije imamo od nje, tako da isto važi i za ove biznismene. Mnogo vas bre ima, mnogo vas ima koji ne radite ništa, bre. Nešto se tu uopšte ne uklapa. Ma, to je sve okej, brate, to se slažem na preporuka. Nego, meni nije jasno zašto svaki od ovih likova koji ono, uleti u neki cash ili pokrene neki biznis iz nekog razloga, instant mora preko noći da krene da zvuči ko neki tehnološki Šekspir, brate, s, ono, sa primesama, ne znam, štreberskog Isusa koji je preko noći završio psihologiju i sad odjednom razume naš duboke puteve unutrašnjeg uma, bića i svetoga duha i tako nešto. I da krene da smara 24 sata, brate, o... mindsetu, sinergiji, frekvencija, ono, optimizaciji, poslovanja unutrašnjeg bubrega koji mora da se izvadi iz ono, blata običnog plebsa u kome je dojuče obitavao i tako nešto. Podseća me na onaj tupavi mem gde ono, dva lika gledaju jedan od drugog i sad jedan viče kao manijak, a ovaj drugi naš ima šleper knjiga u lobanji i ceo, tako chill, brate. E, to, tako meni oni zvuče, razumeš, to je moja poenta, uopšte ne zvučiš pametno, brate, nego ko onaj lik koji je naučio jednu novu reč i onda sad smaraš sve ljude onako dok ih ne ubiješ u pojam i ono, nateraš ih da izvrše se puku, brate, na kraju, to je to. To sam u stvari, to je sve što sam hteo da kažem, razumeš, sve to može i ta poruka može, bez da zvučiš ko mentolčina, brate, to je to. Peace. Ajde vidimo šta kaže Biznis Mag. Šta od tebe možemo da naučimo verovatno kako da napravimo selfie u ogledalu? Pa ne, brate, ja radim video editing i Photoshop, ali ajde ako baš hoćeš, evo sad će brate da ti ispoštuje, zato što sam toliko dobar čovjek. Ajde! Pa ništa, u principu uzmeš telefon, ali pazi, obrati pažnju, znači ne koristiš ove kamere pozadi, nego ovu prednju, razumeš? I onda samo pališ par komada, brate, ovako. E, a ovo što si hteo konkretno od ogledala, razumeš, treba da imaš ovakvu neku situaciju, razumeš, nešto veće. E sad, što se tiče svetla, to možda bude malo zajebano, jer ako ti je kao kod mene, ovde su ulazna vrata, vidiš od stana. I sad ne možeš da otvoriš tu vrata zbog svetla i da te komšije gledaju kako se slikaš, ne ide, razumeš. Zato možeš odavde, recimo, otvoriš i da ti svetlo dolazi s ove strane. A sad u ovom slučaju koristiš ove zadnje kamere, znači ne prednje kao što je bilo za malo pre. I to je u principu to, uzmeš da ti isto odavde pališ par komada i to je to.
poništaju u principu, to ti je to, i ne sekiraj se, ništa ne moraš da platiš za ovo prozivanje, kao što si nekima. Jebote, upade mi nešto u grlo. Aj zdravo. Moraš da promeniš okruženje i da pređeš u okruženje koje će biti zdravo za rast, jer ne možeš ono, to ti je kao cvetić zasadiš u govna, to ne funkcioniše. Well, first of all... Ok, prvo, naravno da može, i zove se džubrivo, ali šta bi ti znao o tome, za tebe je to prepostavio neki low level plebs razgovor. Tako da, ajmo dalje. Ok, next please! Moraš da pređeš u okruženje u kom će tvoj trud biti nagrađen, u kom će svi da te podrže, gde sam se pridružio, gde ljudi razmišljaju isto kao ja. Drugim rečima, okružio si se klasičnim yes menima koji potvrđuju sve što ikad kažeš i nema bukvalno niko u tvom okruženju da te nekad možda kaže da si možda kreten što si nešto rekao u radio ili aktivno radi. Što će samo dobro da ti donese u životu, samo to nastavi da radiš. E, iskreno, bolji si bio, brate, kad si furao onaj Andrew Tate za Balkan fazon. Ovaj, ono, Miami broken lifestyle guru i to. Sve više kompanija radi potpuno drugačiji onboard ljudi da ih zapošljava. A to je da recimo bude u finalu njih troje i oni ih stave u firmu svo troje i daju im stalno neke testove, zadatke. Dobrodošli u Glas naroda. E, brate, ti si ne si zelenim naočarima što se proziva. Ceo HR tim posmatra njihovu adaptaciju sa ostalim ljudima. I ostali ljudi u firmi daju svoj feedback na njih. Evo, i posle, zašto ljudi ne vole HR? Zato što ih terate da rade ove gluposti, brate. Eto, zašto. Zar ovo ne zvuči kao totalno izmišljenje posla da bi imali šta da radite po ceo dan? Pazi ti, zaposlete, pa ti onda daju testove. Pa ti onda neko ocenjuje mišljenje i onda oni naš u skladu sa kako radnici rade ovo. I onda da bi ti učestvovao u ovim glupostima, ti treba da odvajaš vreme od svog dana, od svog posla, koji zapravo nešto konkretno radiš, da blejiš na nekim besmislenim sastancima da bi ove budale imali šta da rade ceo dan. Zajebi. Ja ne znam zašto je svima toliko teško da ovo ukapiraju. Brate, ljudi žele da samo odu na posao, ako moraju da rade iz kancelarije, da tamo odrade šta treba da odrade, da budu za to plaćeni i da onda odu kući, da tamo sa svojom porodicom, prijateljima, devojkom, sestrom, bratom, kučetom ili sami sa sobom ko kako šta voli da radi, radi i to je to. Tu je početak i kraj te transakcije. Testovi, uklapanje, optimizacija. Zato ljudi ne vole HR. I posle, brate, dođe meni neko više i priča mi, brate, HR ima mnogo više posla nego što ti misliš. Da, pošto ja sve što pričam o HR-u, ja znam to na pamet. Znaš, ja nisam imao nikakav kontakt nikad sa HR-om, ja nikad nisam radio ni u jednoj kompaniji, ni sa radnim vremenom, ni bez radnog vremena, ni kao... klijent ili kao radnik ili kao spoljni saradnik ili kao jebiga kandidat na oglasima za posao. Tu počinje i završava se cijela priča. Ljudi samo žele da dođu na posao, da budu plaćeni za taj posao i da onda odjebete od njih. I to je to. Ne, brate, pričajte vi sebi da nije tako, ali HR je bio najveća greška modernog biznisa. Realno. You know I'm right. Svi smo sretni što imamo dovoljno vremena da nas planiramo savršen team building. Brineš o organizaciji team buildinga za 200 ljudi? Ne. Jel me zezaš da postoji agencija koja se bavi organizovanjem team buildinga? Znači, od svega mogu da se ne prave pare, neverovatno nešto. Ajde baš da vidimo, da li bi radije da ideš sa firmom na team building, da skačeš u džakovima i da vidiš da tvoja ekipa može brže da prenese 100 odavde na ovamo, ili da ideš sa svojim porodicom i prijateljima da se maješ negde kad nisi na poslu. Da li si ti za to da Rio Tinto kopa litijum u Srbiji? Aha, našla si ideja da me pitaš. Pazi, generalno, evo, pokušat ću da dam svoj kognitivni odgovor. Ma, znaš šta, naduvaš mi kognitivno mud... Jel umeš ti da odgovoriš na pitanje kao normalan čovek, bez da se trudiš da zvučiš toliko pametnije nego što jesi, vrat? Strong no, to ne smeš da radiš. Te kad ljudi tako pričaju kao što ti pričaš, razumeš, kad izgovoriš 37 reči, a mogu si 12, uopšte ne zvučiš toliko pametno kao što misliš, zapravo samo ideš na živce ljudi. Ja znam da tebi mnogo ide na živce što su te svi provalili, i što te niko ne shvata za ozbiljno, pa si ti sad malo nervozan već neko vreme i primetno mnogo više vičeš na ljude kao manijak u podcastima gde već gostuješ i sve to, i što jebi ga, nisi taj lik. Realno, ruku na srce, nisi taj lik. Pokušao si, išlo ti je dobro neko vreme, mislim idu ti i dalje zato što i dalje imamo hrpu majmuna koji i dalje ne kapiraju da si obično strikino derle koje ništa ne ume samo da uradi i sve što ima duguje sumnjivim radnjama, ali ajde, prosto, nisi taj lik, neco, nisi taj lik, jebi ga, brate, jebi ga.
Znači, što je školovaniji, on je sve ograničeniji. Sad su se izboli sve ovi školovani, a ovi neškolovani su imali intuiciju i oni se nisu boli. Neškolovani imaju intuiciju, školovani su roboti koji znaju samo da ponavljaju stvari. Da, to tako ide. Ne sad, ajde ozbiljno malo. U čemu je fora sa antagonizovanjem školstva i obrazovanih ljudi u poslednje vreme? Imam 3 razredne osnovne i valjam 300.000 bete. Ne, nemoj ni slučajno da opterećuješ svoj mozak obrazovanjem. Škola samo za to služi, razumeš? Poenta života je samo i isključivo keš. Peticija da se promeni onaj grafit bodu samo pičke. Od danas bodu samo školovani. Ajmo mreže socijalne, kojim ćete moždanim kancerom danas da me počastite? Na jugu plate duplo manje nego u Beogradu. Veliki šok. Jorgovanka, narodni guverner, 12 godina. Još veći šok. Jebote, šta će da radimo sa sve višoci? USA i Srbija, idemo Srbi, najjači nacija. Vlada Srbije nedavno je osnovala Savet za veštačku inteligenciju koji će između ostalog pripremati predloge, preporuke, mišljenja i stručna obrazloženja o svim pitanjima iz te oblasti. Jao, to je tema za nas, idemo. Ministarka Begović, savjet za VI, ključan za regulisanje izazovne oblasti, važne za razvoj nauke. Dobro, ChatGPT tekst. Savjet se sastoji iz ljudi iz prakse, ljudi koji su eksperti, ljudi iz bezbednosti, kako bi mogli da pratimo šta se dešava sa veštačkom inteligencijom. Čekaj, misliš, ljudi poput ovih? Veštačku inteligenciju iskoristimo za brži rast naše ekonomije, naše privrede, za veću produktivnost, veću konkurentnost. Upotrebu veštačke inteligencije u tome da naša vlada u stvari koristi veštačku inteligenciju tako da mi pružamo bolje usluge našim građanima. Labov kadar. Mislim da će biti jako puno posla oko ove tehnologije s obzirom da ima vrlo snažne prodore u različite aspekte naših života. Dobro, to se slažem, imate jake prodore u sve aspekte naših života. Kad reč o medicini i poljoprivredi, smatra da su upravo te oblasti prve koje imaju koristi od primjene VI. Dobro, realno, uzimajući u obzir kako ste se starali o te dve oblasti, možda i bolje da pustimo veštačku inteligenciju da proba ona. A čekaj bre, Begović, neću da čitam eksperti, ljudi iz bezbednosti, bla bla bla, hoću imena bre. Brojni eksperti već vode intenzivne debate o tome. Nadam se da ne mislimo na ove eksperte. Napravili smo prvi domaći AI, veštačku inteligenciju koja vam piše razne stvari na našem jeziku. OpenAI je, kada je trenirao ChatGPT, u stvari je sve bilo na engleskom. Oni ne znaju, to su javno priznali, ne znaju kako se on naučio srpski i ostale jezike. On je sam je to uradio. Tako da izgleda da se on malo oslobodio. A čekaj, šta je beš ova kučka koja je gori prošli put rekla za veštačku inteligenciju? Nešto za školstvo, nešto mnogo retardirano. Danas smo samo jedna od 11 država na svetu koja ima programe iz veštačke inteligencije u osnovnim i srednjem obrazovanju i jedina zemlja na svetu koja osim toga ima i nove programe u pripremi. Jo, vlada Srbije i Savez za veštačku inteligenciju, da te najebali smo totalno! Koliko treba mesečno zarađaš da bi vozio ovakav auto? Druže, šta mesečno, bolje mi pitaj koliko zarađujem na dan. Ajde upadaj ti pokaži. Au, brate, al puc, ajde vidim koliko si zaradio danas. Evo, brate, na primjer, danas sam zaradio 440 eura. 440 eura? Nekad se desi da zaradim i 1000 za jedan dan. 440 eura dnevno, a nekad i 1000, pa to je top, brate. Samo što mi se čini da si prošli put rekao nešto drugo, brate. Sviđa mi se tvoj Rolls Royce, izvini, čime se baviš? Ćao, brate, bavim se Forexom. E, a reci mi, je stvarno od toga, mislim, možda tako da se zaradi. Evo, ja sam danas zaradio 4320 dolara. Pa čekaj, jel 400 evra dnevno, jel 1000 dnevno, jel 4000 dnevno? Ajde dogovorite se malo sami sa sobom, pa tek onda snimite rilu. Ali što se tiče sledećeg rila, možda bi mogli da promenite lika koji snima ove dobar ti auto, koliko pare treba za auto, čime se baviš, brate, pošto vam se bukvalno pojavljaju u sledećem rilu. Ljudi, totalna dominacija u vas Forex timu. Kao što možete da vidite, evo ga, u poslednjih mesec dana sve nam je, ljudi, zeleno, zeleno, zeleno. Svi tradovi su prošli kod brata Alekse, ljudi, vaš brat Gold je takođe tradovo, sad sam tu u Dubaju, pravimo malo kontent, snimamo klipove. Evo nas malo u Dubaju, malo ono, snimamo kontent, razumeš, malo pokazujemo demo profile i to, ali to smo zaboravili da pomenemo u rilu, jebi ga, naš, dešava se. Gde ste, ljudi, kao što znate, brat Gold je došao u Dubaj i došao sam kod mog druga Forexa, gde si, Buraz, kako je, šta se radi ovde u Dubaju? Kod mog druga Forexa, bra. Ovde
ovde jako toplo, kako se tebi čini ovde? E, ja sam stvarno zadovoljan, svašta nešto smo snimali, vidjeli ste to verovatno. Blblbl, skrati priču, brate, kako mi da dođemo do toga? Kako mi da zarađemo 400.000 ili 4.000 dnevno ili ništa od toga, nego tebi da damo pare na neke Telegram grupe? A reci mi, ljudi mogu nekako da saznaju na koji način se to radi? Mogu, naravno, neka mi se javi u DM, imamo edukaciju za početnike, kao i naprednu edukaciju i dve premium grupe, sve je to potpuno besplatno. Dve premium grupe, edukaciju za početnike, naprednu edukaciju i dve premium grupe, potpuno besplatno. E, za kraj, vreme je za moj omiljeni reel. Mislim, brate, realno, ako ti Goldenito učestvuje, brate, u svemu ovom, ja ne znam šta više ljudima treba, ali ajde. Forex Team ulazimo u šesti mesec bez jednog pada, kao što možete gore da vidite iz priloženog. Tu je i Vanja. Vanja, kako ti se čini G-klasa iskama? G-klasa puca, a vi ako želite uskoro da vozite G-klasu, zapratite Asforex. Alexa, Asufo na Instagramu, posjetite nas! Čekaj, šesti mesec bez jednog pada, malo pre, znaš, naravno dešava se da puknemo, sad nijednom niste pali. Ej, hiljado, brate, gde si nekada pukneš? Gde se, naravno, brate, ali brate, više dobijem nego što izgubim. Brate, dogovorite se! Malo je čudno, brate, da svi vi koji zarađujete mnogo velike pare, da li je to Forex, da li su to kursevi, da li je to napiši mi start u DM, da, što god. Svi ste vi iz nekog razloga Robin Hood modernog društva, očigledno, svi vi volite da svi imaju... Ali to mi je malo baš onako nelogično, jer ko bi realno, da se ne lažemo, provalio neku foru ili ima neki način da zarađuje mnogo velike pare, 400 evra, 1000, 4000 evra dnevno, i to radi mesecima bez jednog pada. I prva pomisao nakon toga mu bude, ajde napravim Instagram stranicu da kažem svima kako to radim. U svoj Telegram premium grupi ili kursu koji je na linku u bio. Nije to uopšte čudno. Peace. Milion godina gledaš fudbal, nećeš biti ni jednu sekundu, ni mlađi, ni bolji, ni lepši, ni pametniji. Besmislena radnja! Zato što nekad hoću da se opustim u životu umjesto da svaki sekund trošim jureći za parama kao neka kapitalistička pijavica namčuru jedan Nemanja. Šta se dereš, be, brate? Šta se dereš? Društvo, nije da se hvalim, ali moja agencija stvarno je poludela ovaj mesec. Primila je toliko klijenata da nije više normalno. Treba nam pojačanje. Pošto ja sam prilično dosta uključen u kreativu. Obavezno se javite. Pa ne znam, Petra, meni su ljudi koji su radili za tebe pričali baš suprotne stvari od onih koje ti pominješ ovde. To je da nisi baš prisutan i da si veoma zahtevan i da su ti plate presmešne u odnosu na ono, na količinu posla koju zahtevaš. Tako da, šta se koji moj sad hvališ ovde, bacaš neke pohvale u formi žalbe i ne možemo da stignemo da završimo koliko klijenta imamo. Šta prihvataš klijenta ako nemaš nekog tu da ti to završi? To je prvo pravilo posla, majko. Ali... Mnogo je smešno što tražiš sad ove ljude koje si prozivao do prošle godine. Programiri ćao, dizajneri ćao, copywriteri ćao, AI će sve da nas zameni. Pa evo, brate, imaš ChatGPT, imaš sve ove video alate, pa nek ti oni rade posao, brate. Tako da, ako među vama ima još nekih koji su glupi kao kurac i retardirani i žele da rade za robovlasnika, javite se Petru Vasiću. Prvo, elokventan sam, nadprosečno. Treće, imam i potvrdu da sam pametan, ko hoće može i da provera. Da, da, i žene te gađaju brusevima kad te vide na ulici i to ponesu dva komada za slučaj da te prvi put promaše. Sve be ti umeš, još kad bi umeo i sopstvene bulje da izađeš, to bi bilo top. Ali jebi ga, život je pun takvih malih razočarenja. Šta ćeš? Ako znate nekoga ko bi voleo da dodatno zaradi, pošaljite mu ovaj klip. Da be da, ti si inače nadaleko poznat kao čovek koji plaća, da ne bude posle, peki, znaš za one pare, boom, block, you can't reply to this conversation. Jebi ga, ali kad smo već kod blokiranja, ovde si zaboravi da me blokiraš, tako dalje, hop, hop, reši mi to. Bilo šta da izbaciš na društvene mreže. Ti ćeš da se slikaš 5-6 puta pa ćeš izabrati najbolju sliku. Tako da sve društvene mreže su u stvari, da kažemo, jedan ulepšivač. Ne, seri da izbacuju najbolje momente na socijalne mreže, pa niko to nikad do sad nije rekao, brate, kako li... Lele, stvarno čoveče, da, ljudi biraju najbolje momente i izbacuju na socijalne mreže. Da bi izgledali srećni nego što jesu, pa to nikome do sad nije palo na pamet, brate. Mene fascinira koliko je ovaj čovek prosrao svoj put do karijere, neverovatno nešto, brate. Znači, definitivno se potvrđuje, nije moja teorija, ali bukvalno ovde
mada u društvu koje je ono, gde je prosečni IQ ispod 90, ako dovoljno dugo kenješ u nečemu, postaćeš stručnjak za to. Zato imamo individue poput Miroljube, poput Meć i sve te ostale morone, brate. Znači, jao, brate, zašto nemam tu prevaransku notu, brate, do sad bi Bog bio, brate, jao, ću se ubijem. Da. Znači, ništa lakše nego odvojiti 300 eura danas. Ko hoće? Pa evo, kad si ima, nekad se nema. Sat, tako je, bre, Vladimire, idemo, slažem se. Evo, za početak, moj predlog, kad već pričamo o tome da se ne troše pare na gluposti, mogu da ne kupe vaše kurseve i da uštede 300 eura. Joj, brate, ljudi rade za 50.000 dinara, dođe baja, kaže, ništa lakše da odvojiš 35.000. 48, a? Pa ne znam, evo ga ovaj Vuk sa Wall Streeta se pita ko su ti ljudi koji rade za 50.000, on ne poznaje nikog ko zarađuje 50.000. Zato što realan život tako funkcioniše, ako ti nešto ne znaš, to ne postoji. A i stvarno mi niste jasni vi što radite za 50.000, brate. Zašto samo ne odlučiš da budeš bogat? Zašto samo ne odlučiš da imaš pare? Mislim, jer taj što radi za 50.000, što kaže Burazer, stvarno mu niko nije kriv. Što radiš za 50.000 dinara kad možeš samo da odlučiš da radiš za 100.000, za 150.000, za 200.000? Batali sve što radiš i zbog čega te život doveo u tu situaciju u kojoj si, odakle ja znam, možda ima milijarde faktora, ali uprkos tome, sutra kad se probudiš, odi na promenijživot.com i nađi onaj imaj pare slider i odvrni ga skroz do kraja i samo imaj pare, brati. Evo recimo sad radiš za 50.000 dinara, a ne za 100, 150, zato što jednostavno nećeš da radiš za 100. Evo recimo, možeš ovo da uradiš. Možeš samo da kupiš neki kurs od 300 evra i onda posle nećeš više da radiš za 50.000, nego ćeš da radiš za 100.000 dinara. I onda kad svi budete kupili kurseve od 300 evra i svi budete radili za 100, 150, 200.000 dinara, ove firme, privatnici, poslovi koji se plaćaju 50.000 dinara će magično da ne stanu i sve će da bude med i mleko. Jer sve je stvar samo u vaše odluke. Znači, pravi život funkcioniše kad ti samo nešto odlučiš i to se puf desi. Jo, brate, neki od vas toliko plitko razmišljaju, to je stvarno neverovatno. Aj sad bez ironije, prošli put kad sam pričao o ovome, rekao sam da će da se jave podanici ovih idiota da mi objašnjavaju kako ja ništa tu nisam razumeo i kako on nije na to mislio. I svaki naredni je gluplji od prethodnog, brate. Znači, zamisli, ima poslova za 100.000, što radiš za 50.000? Ili, moj favorit, opet ono je malo pre, ko su ljudi koji rade za 50.000 dinara, ja ne znam takve. Brate, ako ti bukvalno ne znaš nikom ko radi za 50.000 dinara, ti živiš u nekoj totalno drugačijoj Srbiji i sve što to govori o tebi je da ti nikakvu borbu u životu video nisi. Tako da, nemam pojma, ako ne znaš, promaj se malo do juga, brate, upoznat ćeš ih tone i to neće da bude 50, nego bit će čak i manje od 50. Tako da sledeći put kad neko hoće nešto da mi objasni, ajde onako to malo ozbiljnije, razumeš, a da ne bude, ne poznajem nikog koji radi za 50.000 i takve gluposti. Ajde, zdravo! To što je tvoj vokabular ograničen, ne znači da ljudi koji su elokventni smaraju, nego je mnogo za tvoj kaša od droge mozak da pojmi komplikovane rečenice. Sjebi ga, brate, to je sve život, razumeš? Neki su, recimo, poput tebe uspeli da odrastu i postanu potpuno kompleksne ličnosti koje su dozvolile svom odraslom mozgu da se lože na Nemanju Antića, a neki su, jebi ga, poput mene, ostali sa mozgovima sprženim od droge, i sad nismo u stanju da razumemo kompleksne reči poput kognitivno. Slušajte ovog bratića, znači govno mi se jedu. Nigde u svetu se stan ne gleda po kvadratnom metru, nego se gleda jedinica, zato što u toj jedinici imate spratnost, imate iskorišćenost hodnika, je li stan svetao, je li gleda na bučnu ulicu. Familijo, kome se ti obraćaš? Slušaj, nigde u svetu se stanovi ne gledaju po kvadratnom metru, gledaju se spratnost, gleda se svetlost hodnika, gleda se terasa, gleda se bli. Slušaj sad ovo, šta je postala prodaja stanova? Prodaja stanova je postala nauka, ona se više ne radi kao pre da sagradite zgradu, imate 8 ili 10 ili 12 stanova, pa onda preko svojih kontakta i veza prodajete stanove. Ne, brate, prodaja stanova, to je kupovina, u Srbiji nije postala nauka, nego je postala magija, brate, jer ti u državi gde plata ne pokriva osnovnu potrošačku korpu, imaš situaciju da se kvadrat, koji se nigde ne gleda, jer jebi ga, tako smo naš zaostali, prodaje za 2000 evra po kvadratu. Neću dokumentirati Beograd, niti stanove na vodi i gluposti.
prošlosti, evo da kažem za Niš gde živim, ti imaš situaciju da u Nišu šupetine koštaju 80-100 hiljada evra u nekoj pripizdini koje su do pre 4-5 godina koštale upola manje. I ti sad ovde pričaš o osvetljenosti hodnika, pogledu sa terase, spratnosti, o kao što je ostvareni akademik Saša Ćurčić još onom od pričao vrh, brate, u smislu krov nad glavom, ali i sve to da ostavimo po strani, da ne brbljem previše. Znači, prodaja stanova je postala nauka. Da se vratimo na moju poentu sa početka. Brate, u državi gde je polovina stanovništva jedva krpi potrošačku korpu, mi pričamo o tome da je prodaja stanova postala nauka. Ne, nije postala nauka, nego je magija, brate. Kao što u suštini bilo šta ovde što ima veze s parama je neka vrsta magije poslednjih 30 godina. Uglavnom odem ja kući, stisnem ono F1 help i da naučim te program i naučim sve to i napravim. To bude ludilo, to bude sajt u kojem pričao ceo grad. Jeste, dame, da. Naučio Flash i napravio sajt za mesec dana, brutalan sajt. Jao, Zapadnjakoviću, kako ti lažeš, to je nešto neverovatno, majke mi. Da, be, da, mi smo svi na internetu od juče, znači, niko nema pojma kako se sajtovi prave. Rekao sam rok mesec dana. Lagano, mesec dana, pa, pa, pa. Da, inače ljudi tako odu na kafu u grad i pričaju o tome ko je napravio brutalan sajt. Zdravo, mala puna i čaša vode bez vode. Hvala ti. Jao, slušaj, znači, šta mi se desilo danas, znači, ne mogu da verujem, dolazi jedna selja. Da, da, izvini što te prikidam, zapamti, samo, jel si video isto kakav je sajt pravio, brate? Šta me gledaš, ozbiljno te pričam, znaš kakav sajt, brate, brutalan. Dobro, ne zanima me, slušaj, šta sam htio da ti ispričam. Što tebe ne zanima, lik napravio sajt za 3 nedelje i to nije znao Flash, nego je prvo naučio Flash pa napravio sajt za 3 nedelje, bajo moj, za 3 nedelje. Strošno. E da, i ako niste čuli, istog više neće da valja kurseve za 260 evra, jer je to, citiram, nerealno niska cena. I od sad ćete imati privilegiju da kupite sve to u vrednosti od 10 soma evra. Što je lepo, brate, ne uzmi da napravim kurs za Photoshop i kurs za video editing, to su eto dva kursa, i onda kažem da to vredi 5000 evra, ali da ću da ga dam vama za 150. I za uvek će da bude 150. Okay, we're gonna get started here. Let me introduce... Mr. Armia. Thank you for coming, Mr. Armia. I am the founder and chairman of... Military Shop. But I also have a style that is completely unblockable. Alright, everyone here wants to see my style. Now I see you're trying to use your style over mine. Now, you try to block me. Now you've learned that you cannot block me, yes? How are we supposed to keep our... Nexus gonna find you no matter where you go with this business babble and his endless flow. Try to block him but you can't, you know. Nexus unblockable like a persistent show. Naravno da nećemo da čitamo šta si sve nalupao, ali ajde. Stvari koje sam pričao su suptilne izmene lica zbog izraza lica, obrve, oči i tako dalje. Radi se o tome da osobe koje žele da se snimaju najčešće imaju neke detalje na licu koje treba da koriguju. Neko ima podočnjak i neko kapke, neko pogrešan oblik obrva i tako dalje, tako dalje. Pardon, jel si ovo ti? Jesam ja vama lep? Nije vam bitno. A znate zašto vam nije bitno? Pa zato što je vam bitan sadržaj onoga što ja pričam, a ne moj izgled. To je poruka za sve vas koji imate frku od snimanja na kameri. Mislite nešto pametno, nešto novo. Izgleda će biti baš briga kako vi izgledate. Brate, toliko si lag za podjebavanje, nije mi čak ni zanimljivo. Juu, čekaj sekundu, ovo mi ga biš. Pa gde si ti jedničak? Kako ide ovaj novi biznis? Pa dobro, uzao sam 15 soma evra prošli mjesec. Advertu mi radi marketing, pa mi to krenuo. 15.000 evra. Hoćeš da odemo sad na neku kafu da se ispričamo? Jo, brate, jel ima neko ko ne zarađuje 15.000 evra mesečno, brate? Svaki drugi lik zarađuje 15.000 evra mesečno, brate. Dakle, ovoliki milioneri, šta se mi uopšte, zašto mi uopšte kukamo na stanje u ovoj državi kad svi zarađuju 20.000 evra mesečno, brate? Znači, ne razume. Nešto se ne uklapa, neko tu laže.
Ali aj se vratimo na poentu, novi tip reklama, lupi neku nenormalnu cifru, čisto da se ljudi zakače da li pozitivno ili negativno, neće da komentarišu gluposti ili će da ti kažu start, go, kako, zanima me, hoću ja, bla bla bla. I svaka reklama je u stvari skeč i sve se svodi na muž, žena, dečko, devojka. Ništa drugo se ne dešava, ništa se drugo se ne dešava ni u jednoj reklami na srpskom Instagramu u poslednjih 6 meseci. I normalno za to znate koga krivim. Evo ovog Kembarave. Da li ti izlazim iza svakog ćoška na TikToku i Instagramu? Zato što jako dobro poznajem balkanski algoritam TikToka i Instagram. Razumeš ti moj kur... Jedina stvar koju ti razumeš je da, nažalost, živiš, brate, u području koje je prepuno likova poput tebe, kojima je intelektualni nivo i vrhunac humora možda sluša ženu, hi hi ha ha, brate. E, halo, jel to raj? Samo da vam javim, buras, da ste izgubili jednog anđelka, evo ga pored mene. Kako? Ej, ne pali se, ovo nije video za tebe, ti ćeš da dobiješ svoju specijalnu porciju o tom potom. Nekad su likovi pričali, ja sam u bendu ili imam bend, ali leta gospodnje 2024. Imam agenciju za digitalni marketing je ekvivalent toga. Majke mi, brate. Brate, kako bi Mortal Kombat izgledao, ali da nije Mortal Kombat i da nisu recimo Kung Lao i Sub-Zero, nego dve lujke. Ako uzmeš 50 ili 100 eura, bukvalno fizičkih, stvarnih evra, znači ne onih kineskih oštampanih, to je jako sad bitno zbog vibracije, nego stvarnog novca, staviš u novčanik. I trošiš je energetski. Hot High Priestess. I get paid to exist. I don't work for money. Money works for me. Money is obsessed with my energy. No matter what I do, money always shows up and supports me. Fight! Brate, definitivno imamo novi trend. Ako mi iskoči još neki bateca koji na nekom podcastu priča kako je batalio školu, jer je to potpuno nepotrebna stvar u životu, jer je on zaradio velike pare i bez toga, tači ću da se rokljam. Majke mi. Znači šta je, smorio vas je kripto, u AI se ne razumete baš toliko da bi mogli da kenjete o tome, pa ste odlučili, aj ću da kenjam po obrazovanju i po ljudima koji su završili neku školu. I to je to. A, ajde na primjer ovako, ja imam predlog. Umjesto toga da se svi sad penjemo ovdje i pričamo kako je škola sranje i kako je to totalno nepotrebna stvar u životu,
Znači, pokazna vežbica za početak, Ctrl T na tastaturi, to otvara novi tab u web browserima i tamo u Google uzeš anegdotalni dokaz i onda pročitaš šta tamo piše, pre nego što se popneš na neki podcast i pričaš svima da je škola sranje zato što ti nisi išao u školu i zaradi se neke mnogo velike pare i sad svi treba zaradi mnogo velike pare tako što ćemo da batalimo školovanje i da se krećemo kroz život kao prazne špoljke koje ne znaju ništa ni o čemu osim da pljuju po knjigama i obrazovanju što te... Poprilično izbjegavam klasična pitanja na koje ljudi mogu da se spreme tako što koriste ChatGPT. Apsolutno me to ne zanima. Mene ne zanima to. E vidite, nju to ne interesuje i ona to ne voli. Znate šta sve mi ne volimo i šta nas ne interesuje? Dobrodošli u Glas naroda. Možda je bilo bolje se zove hot take, cold take ili tako nešto, ali ajde pređemo na stvar. Znači, po cenu da navučem gnev određene grupe ljudi, što će verovatno da se desi, samo ću da ga kažem. HR je ubedljivo najnebitniji deo bilo koje IT firme, ubedljivo. Tako da smanji doživljaj, potrudi se da gostuješ na još nekom podcastu, da podeliš još nekome ove totalno nebitne informacije koje nikome neće pomoći ni za šta uopšte nikad. Recimo, ti ne voliš generičke odgovore kao sa ChatGPT-a, mi ne volimo to što ste proces zapošljavanja pretvorili u 9 krugova pakla, na primjer. Viš, na što dobiješ, nešto izgubiš. U trenutnom stanju stvari, ako si junior, puno sreće, brate ili sestro. Znači, čovjek mora da prođe jedan razgovor, drugi razgovor, treći razgovor, četvrti, peti, mora da pričam sa 5 osoba pod pretpostavkom da vas uopšte i zovu na tako nešto, da vas u startu ne iskolirao, što će 50% njih da uradi odmah. E, a kad dođete do tog dela, neki kralj će u nekom trenutku 100% da vas mori pričati kako su oni svi tamo porodica, kako oni znaju da sve druge firme to rade, ali oni ipak nisu kao oni, oni su drugačiji. Sve što to u prevodu znači je overtime, zvanje vanrednog vremena, smešna plata, jel možeš ovo začas da završiš i sve ostalo što im pade na pamet što će vama da stave na leđa jer ste junior ili tako. Nakon tog kruga, dolazimo do možda nekog 6. ili 7. kruga pakla, nemam pojma, kad će se pojavi neka biljena koja će da ti ocenjuje ličnost, posle toga će da dođe neka Maja koja je završila digitalni marketing na IT akademiji ili tako nečemu, koja će da ti postavlja moralska pitanja poput kako izgleda tvoj kreativni proces. Šta tebe boli ovo, brate? Kako da je? Jel ti znaš Photoshop? Ne znaš. Jel znaš da edituješ? Ne znaš. Jel znaš da programiraš? Ne znaš. Šta tebe briga kako izgleda moj kreativni proces, a kladim se da nemaš blagu predstavu kako izgleda kreativni proces bilo kojih od tvojih kolega koji već rade tamo. Tako da, tebi se ne sviđaju ChatGPT odgovori, tebi se ne sviđa što ljudi idu po podcastovima i traže odgovore. Možda to rade zato što su već bili na 563 razgovora, gdje su ih mlatili u krug bezveznim pitanjima i trošili im vreme da bi ih na kraju potpuno iskulirali i ljudi sad ne znaju više šta da rade pa traže odgovore na ovakvim mestima da bi vam konačno možda udovoljili. Ali najgore od svega je što čak i kad vam udovolje imaju osjećaj kao da su poslali CV da rade u, ne znam, NASA JPL laboratoriji, a ne u nekoj firmici u Srbiji gdje će na kraju ipak, da se ne lažemo, najveća kvalifikacija da mu bude što poznaje nekog Baneta koji već tamo radi. Budimo realni, čak i ako smo Srbi.